Danijela, od kada sarađujete sa teniskom klubom Đukića ovde u teniskoj školi? Sarađujemo sa teniskom klubom Đukića od ove godine, od letnje sezone, faktički. Tada vidimo ovde da su najmlađi takmičari, ko je sve tu? Jeste, uzrast od 4 godine do 12 trenutno na terenu. Ove oni treniraju nekih mesec dana, mesec i pol. A imate i takmičare koji se takmiče? Imamo, da, malo stariji uzrast, zapravo malo iskusniji sa narandžastim nivom i zelenim nivom. Imamo i takmičara Andrej Lujić, on je za sada najuspešniji takmičar iz kola tenis. Pričat ćemo i sa njima. Znam da uskoro organizujete i vodite decu na kamp, na Zlatibor. Tako, prošle godine smo pravile kamp, moja sestra Bojana i ja, na Zlatiboru, teniski klub Springs. Ove godine takođe pravimo na Zlatiboru, nešto što je bilo dobro, nećemo menjati. To je 15. jul do 22. jula. To je termin koji će biti. I da li mogu i deca izvan teniskog kluba? Može, naravno. Mi sada idemo kao škola tenisa Đukić na kamp, tako da... Odlično. Mi ćemo preneti sve informacije o kampu u članku koji će pratiti ovaj video. Hvala, pa razgovarat ćemo još i sa starijima. Hvala vama, prijetno.